za kraj smo vam ostavili jednu jako uzbudljivu prezentaciju. Verimatrix Video Content Authority System za IPTV OTT rješenja koje će vam prezentovati Milan Mitić, sistem inženjer u Telegrafu. To sam ja. Tako da sam iskoristio priliku da sam sebe najavim, a zaista nije baš lak zadatak posle ovako dobrih predavača i perioda koji razdvaja od neke pauze i ručka održati pažnju. Ali potrudit ću se. Možda je ovo oblast security-a koja do sada nije obrađena, odnosno neka nova oblast za razliku od ovih ostalih koje smo čuli, a tiče se security-a u video tehnologijama. Zašto baš video? Zato što je upravo to tip saobraćaja koji vidimo da najčešće se sreće u našim mrežama. Šta više, najčešće se sreće na internetu takođe. U trenutku dok pričamo, 44% svog saobraćaja u Sjedinjenim Američkim Državama je Netflix. Projekcije su da će do 2018. godine 79% kompletnog internet saobraćaja biti video. Dakle, danas smo došli u situaciju da pričamo o tome da je internet bottleneck za video servis. Nešto slično pauzi za kafu, kada smo svi pokušavali da dođemo do osveženja. Upravo iz ovih razloga se Telegrup poslednjih godina vrlo ozbiljno bavi video servisima i želi da svoje iskustva sa drugih tržišta prenese na region. Zašto nam je bitna uopšte zaštita video sadržaja? Pa odgovor je vrlo jednostavan. Korisnik nikada neće platiti sadržaj koji ne mora, koji može da dobije besplatno. Ako se radi o sadržaju u koji smo mi uložili novac i sredstva, onda smo u problemu. Pokazat ću vam možda najsvežiji primer. Ovo je vest, recimo, od 12.4. ove godine, od pre 10-ak dana. Da su procurile da su procurile nove epizode Igre prestola, Game of Thrones, koji je inače u 2014. 2013. 2012. godini bio najpiratizovanija serija na internetu. Dakle, o čemu se radi? 2 dana pre svetske premijere, prve 4 epizode su se pojavile na internetu. Da ne kažem da su se pojavile na torrentima i ovde možete da vidite da poprilično ovo istog dana, dakle, kada je trebala da bude premijera, prilično veliki broj ljudi siduje, odnosno preuzima ove video sadržaje. Daću vam primjer iz svog najbližeg okruženja. Moji najbliži ukućani jako vole petak, obožavaju. Razlog tome je, osim što je kraj radne nedelje pa imate malo vremena da predehnete, a to je zato što baš tog dana izlaze prime time serije. Znate, Big Bang Theory, Game of Thrones, šta već tamo ima sve. I znate šta oni urede? Odu na sajt producenata, pogledaju kad izlazi koja epizoda i kažu, on izlazi danas u petak, znači sutra ja gledam seriju, koju besplatno preuzimam naravno na internetu. I mogu da vam kažem da do sada godinama unazad još nijednom nisu promenili plan. Redovno je svaka epizoda koja je izašla mogla da se nađe na torrentima. Da bismo ovo sprečili, Telegrup u saradnji sa svojim partnerom Verimatrixom nudi najsavremenije rešenja za zaštitu video sadržaja. Kroz ovu prezentaciju bismo vam predstavili malo profil same kompanije, prikazali end-to-end rešenje za zaštitu video sadržaja, prošli kroz tehničko rešenje, pričali malo o vodenom žigu, odnosno o video marku i malo videli šta nam to nosi budućnost u video sadržaju. Verimatrix kao kompanija je oprobano rešenje. Nešto što je već implementirano u preko 100 zemalja širom sveta. Postoji preko 800 korisnika, trenutno štiti preko 50 miliona ekrana širom sveta i postoji ogroman ekosistem partnera. To znači da ako se Verimatrix odabere kao sistem za zaštitu,
korisnici, odnosno provajderi, imaju veliku slobodu da biraju proizvođača middlewarea, set-top bokseve i tako dalje, jer sistem nije zaključen. Dakle, na korisniku je da odabere ono što mu odgovara. Šta više, preko 7 godina je u IPTV-u sa velikim market share-om broj 1 lider. Sad dolazimo do ovog dela ovde, a opet se tiče onog šta će nam zaštita video sadržaja. Ovde možemo da vidimo neke premium content producente, kao što je DreamWorks, Warner Bros., Sony Pictures, Discovery, HBO i tako dalje, Columbia Pictures. Razlog zašto nam treba zaštita video sadržaja je što upravo ove kompanije ne dozvoljavaju da se njihov premium sadržaj distribuira bez odgovarajuće zaštite. A to je provajderima svakako zanimljivo. Dakle, premium sadržaj jednako više korisnika. Više korisnika jednako više novca, veću zaradu. I upravo dolazimo do onog problema, a šta kada korisnik taj sadržaj može da dobije bez da za njega plati? Pa neće platiti i mi ostajemo bez značajnog dela sredstava koji smo uložili u platformu, u rešenje za dostavu video saobraćaja. Vezano za operatere i za onu priču da je implementirano preko 100 zemalja sveta, ovde možete da vidite samo neke od operatera, a to su najveći video operateri otprilike u svetu. Preko 60 Tier 1 i Tier 2 video service provajdera. Bez obzira o kom tipu rešenja se radi, što ćemo vidjeti malo kasnije. Rešenje Verimatrixa zapravo počiva isključivo na softveru, dakle, počiva na dobro oprobanim mehanizmima koji su dokazani i na internetu. Tiču se digitalnih sertifikata, posebnih algoritama, enkripcije i tako dalje. Zapravo rešenje koje ne traži da se posjeduje smart card. Da bi se zaštitio, odnosno da bi se autorizovao korisnik da gleda određeni sadržaj. Naravno, to je u današnjem domenu kada video sadržaj konzumiramo na mobilnim uređajima, tabletima, laptopovima, praktično nije ni moguće, zato što video danas i digitalni video na internetu nije jednostavno prebačeno video rešenje unazad nekoliko godina kada je to isključivo podrazumevalo pametne kartice i zaštitu na osnovu hardvera, odnosno na osnovu kartice koja se nalazi u samom set-top boxu. Ja sam nam da je ovo laser. Ovde možemo da vidimo zapravo ideje da se obezbedi end-to-end security rešenje. A to znači da se video sadržaj štiti od trenutka akvizicije, transporta preko određenih tipova mreža, konzumacije na određenim tipovima krajnjih uređaja i ono što je sledeći korak, a to je šta se dešava i nakon toga. Da li je korisnik snimio, umnožio, distribuirao dalje. Ono što je takođe interesantno i važno je da se napomene, a to je da je apsolutno, ide se ka tome, odnosno i video ide ka IP-u, čak i ona rešenja koja možda nisu bila ranije vezana za IP, tiče se DVB sistema, recimo. Danas sve više ide ka hibridnim sistemima koje koriste i IP za povratnu komunikaciju i podržava 4K video, odnosno Ultra HD sadržaje. Ono što je takođe interesantno, to je Movie Labs, recimo, organizacija, odnosno udruženje svih onih premium content provajdera koji zahtevaju da se sav sadržaj koji je u Ultra HD rezoluciji obavezno nosi u sebi vodeni žig, to je da bude obeležen da bi se znalo gde se distribuira. Ovako izgleda jedan sistem. Dakle, imamo deo koji se tiče integracije sa samim headendom i ovaj deo je ključni, je OMI, takozvana komponenta OMI, Operator Management Interface, koja zapravo predstavlja jednu jedinstvenu tačku integracije sa subscriber management sistemom, middlewareom, znate, provisioning, billing i sve ostalo što treba. Postoji samo jedna tačka gde se sistem integriše.
Zbog čega ovo pričam? Zato što Verimatrix je odavno proizašao od toga da bude običan DRM sistem, neki Digital Rights Management i neki Conditional Access sistem i tako dalje, već pruža upravo i onaj deo da se sadržaj i dalje prati, pa zato kažemo da se radi o revenue security, odnosno o zaštiti našeg ulaganja. Ono što je jako važno takođe, a to je tipovi platformi koje podržava. Praktično podržava sve. Znači, bez obzira da li želimo da imamo DVB, znači terestrijalnu satelitsku kablovsku televiziju, IP televiziju i ono što je de facto standard i što raste, što istraživanja pokazuju da se svake 2 godine duplira broj provajdera koji nude OTT rešenja, odnosno over the top, a misli se zapravo na streaming kroz javnu mrežu, odnosno kroz internet. Podržava gomilu protokola i počevši od Microsoft Play Ready-a do Apple HLS-a, MPEG Dash-a i tako dalje, podržava sve tipove sadržaja, misli se na linearni i nelinearni sadržaj, za bilo koji tip mreže, dakle za RF mreže, IP mreže, broadband, misli se ovde na internet i naravno ovo je takođe zanimljivo i postaje značajnije sve više i više pojavom mobilne telefonije, odnosno mobilnih rešenja 4. generacije i za tipove uređaja koji praktično podrazumevaju sve tipove uređaja gde možemo da konzumiramo video sadržaj. A to znači set-top boksevi, pametni televizori, to je ono što takođe je, da kažemo, vidimo da je u porastu, laptopovi, mobilni uređaji, posebno mobilni uređaji, igračke konzole i tako dalje. Dakle, ideja je da imamo jednu head-end integraciju koja obezbeđuje bilo koji tip video platforme, linearno i on demand, odnosno na zahtev, za bilo koji tip mreže i za bilo koji tip krajnjeg uređaja. Zašto je ovo značajno? Pa možda smo kao provajder odlučili da idemo na, recimo na DVB, pa smo odlučili da uvedemo i OTT u svoju ponudu. Ne moramo da menjamo sistem za zaštitu video sadržaja. Možda smo kasnije u OTT-u, recimo, krenuli sa HLS-om, a odlučili smo da pređemo na sve češće viđeni MPEG Dash. Ne moramo da menjamo DRM. Dakle, imamo jedinstvenost zaštite bilo koje rešenje, odnosno bilo koju platformu koju želimo da implementiramo sada ili u budućnosti. Označavanje video sadržaja, ovo sam posebno izdvojio kao, recimo, interesantno rešenje, a tiče se one redistribucije video sadržaja na internetu. Naravno, rešenje u tome je video mark, odnosno tehnologija u kome Verimatrix apsolutno prednjači, a tiče se utiskivanja vodenog žiga u sam video. Evo kako to izgleda. Dakle, svaki korisnik koji pogleda, koji konzumira neki video, njegov uređaj utiskuje jedinstveni kod. U kodu je moguće identificirati provajdera, korisnika, mesto, vreme. Recimo da ovaj korisnik ovde odluči da snimi svoj video sadržaj i distribuira ga putem torrenta ili dalje negde kroz internet. Zahvaljujući ekstrakciji žiga, moguće je tačno odrediti jednoznačno i ono što je jako bitno, vidite da piše da je forensic watermarking, a to znači da se priznaje na sudu, moguće je identifikovati tačno mesto gde je piraterija počinjena. Kako to izgleda? Recimo ovde možemo da vidimo. Imamo originalni video i imamo video koji je watermarkovan. Međutim, za razliku od nekih ranijih rešenja, ovaj vodeni žig nije primetljiv, ne vidi se. Apsolutno ne utiče na krajnje korisničko iskustvo. Menjaju se svega par piksela koje korisnik nikad i ne primeti. Ono što je takođe značajno, a to je da ukoliko se pokuša sa nekim napadom u smislu promene, uvođenja nekih filtara, recimo skine se boja, ili se pokuša konverzija iz digitalnog u analogni pa ponovo u digitalni oblik. I dalje iz takvog videa je moguće izvući vodeni žig. I iz tog žiga identifikovati tačno mesto gde je video procureo dalje. Takođe zanima nas kako se ponašaju korisnici u našoj mreži. Pa imamo ovaj customer profiler koji nam omogućava da detektujemo neke anomalije u mreži. Recimo, 2 set-top boksa koji imaju istu MAC adresu, različitu IP adresu, ili set-top boks koji često menja, često traži IP adresu, ili pak često traži ključeve za video sadržaj.
Ono što nam donosi budućnost, a to je, pogledajte ovde, ono što je sada je narandžastima, ono što je u narednih 5 godina što očekuje, a tiče se zabrinutosti operatora za video sadržaj. Dakle, trenutno je najveća briga deljenje ključeva, control word sharing. Dakle, misli se na to da jednostavno možete da negde dekriptujete ključeve koji su vam potrebni da gledate video sadržaj i da praktično više korisnika gleda sadržaj koji je namenjen jednom korisniku. Međutim, ono što je interesantno je ovaj ovde porast. I ovde možemo da vidimo u narednih 5 godina ova pretnja će opasti. I najveća pretnja provajdera i producenata, dakle, premium sadržaja, je upravo redistribucija video sadržaja preko interneta. Takođe, u opadanju je distribucija pametnih kartica, kloniranje set-top bokseva i tako. Dakle, pogledajte koliki je taj rast veliki. Dakle, to je ono što nas čeka, odnosno čeka nas označavanje video sadržaja da bi se tačno identifikovala mesta gde je video sadržaj nelegalno pušten dalje u distribuciju. Naša ideja je da se predvide ove pretnje i da prosto zaustavimo ove pretnje. Nama je bila asocijacija Matrix, Very Matrix, pa nam je bilo nekako to interesantno. Iskoristili smo kao asocijaciju. Zapravo ideja je da sprečimo da ono u što smo uložili, ne bude kasnije naplaćeno. Da sprečimo, odnosno da obezbedimo našu investiciju u video sadržaj. Jer opet ponavljam, korisnici neće platiti nešto što mogu da gledaju besplatno. Mogu da navedem primer gomile filmova koji su bili blockbusteri, i pojavili su se na internetu u isto vreme otprilike kada su se pojavili i u bioskopima širom sveta i očigledno evidentan je pad posećenosti, recimo, bioskopima za te filmove. To bi bilo to. Ukoliko imate neka pitanja, spremio sam neka 3 kačkete ili neke male poklone vezane iz Very Matrixa, pa koga bude zanimalo, neka se javi. Ja zaista, evo, završavam, čini mi se na vreme. Ako imate nekih pitanja, predlažem da odmah krenemo sa nagradnom igrom, a pitanja ćemo vrlo rado da diskutujemo na pauzi.